Ćao i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Današnji video bit će posvećen nekim idejama za poklone za novu godinu i za sve predstojeće praznike. Ukoliko vas ova muzika koja se kod mene u pozadini čuje, ako vam oblači pažnju, ja se stvarno izvinjavam, ali moja beba Mila je trenutno budna i da bi se ona nekako animirala, ja sam je pustila ovu njenu omiljenu pesmicu, to je ona vrteška za krevesa. Iako ona leži ovde dole na podu u onom malom baby gymu, mogu i da vam je pokažem zapravo. Bebo, gde si? Gde si, Milka? Ćao! Ćao, ćao! Gde si, ljubavi? Ćao! Eto, videli ste šta radi Mila, a dok se ona tako lepo zabavlja, ja ću vam pokazati šta smo mi ove godine spremili našoj deci kao poklone novogodišnje i generalno za praznike, tako da možda možete da dobijete neku zanimljivu ideju. Viktor će uskoro da napuni 4 godine, a Mila trenutno ima samo 2,5 meseca, zapravo 3 meseca za koji dan. Tako da vidjet ćete šta smo od poklona spremili za Milu, a šta za Viktora. Ja ću tu pokazati i još par poklončića koje sam ja spremila za neke, za decu naših prijatelja, pa ću prosto sve inkorporirati u ovaj video da bismo eto prosto imali nekoliko različitih ideja za različite uzraste dece. I ono što ću da napomenem, a to je da ovaj video će sigurno imati da kažemo jedan dodatak na kraju, jer očekujem da mi sa Book Depository sajta stignu neke knjige za Viktora i Milu, tako da danas ću da snimim ovaj deo sa igračkama i onda na kraju ću vam samo kada stignu knjige ubaciti i taj deo sa knjigama sa Book Depository sajta. A sada da krenemo odmah na poklone. Ukoliko pratite moj kanal, onda ste možda videli ili na mom Instagramu da sam prošle godine naručila personalizovane čarapice za poklone. One izgledaju ovako i ove godine smo naravno dodali i jednu čarapicu za Milu. Kao što vidite, ovde su motivi neki Deda Mrazovi i razne neke zvezdice, pahuljice i piše njeno ime. Mi svi imamo sada po jednu ovakvu čarapicu i obično ih okačimo negde pored novogodišnje jelke. Vidjet ćemo ove godine gde ćemo da ih okačimo, ali eto prosto sam htjela da pokažem zato što ja obožavam personalizovane poklone, a ovaj mi je bio savršen kao neka ideja eto da se pravi prosto neka porodična tradicija. I ove godine sam naručila predivne kugle za jelku sa našim imenima. Prosto volim eto da svake godine imamo neke nove unikatne kugle, a pošto ja obožavam personalizovane stvari, to mi je nekako delovalo kao dobra ideja. Mada smo Viktor i ja pre par godina pravili naše novogodišnje kugle sa njegovim otiskom šake i sa njegovim imenom, i ja ću vam linkovati dole ispod link ka mom blogu gde možete da vidite kako smo mi to pravili i kako je to na kraju izgledalo. A sada se vraćamo poklonima. Pošto mi kod nas u kući slavimo, odnosno obeležavamo i detince i materice i oce, ovo je neki poklončić koji sam ja pripremila Viktoru kada budu materice, i ideja je da kada me on veže da dobije ove lepe naočare i možda još neku sitnicu, tipa neki slatkiš, ali prosto da na neki način to obeležimo. Idealan poklon za svako dete, ja bih rekla 3,5 godine i više, naviše, je slagalica. Mi smo ove godine počeli baš intenzivno da slažemo slagalice, odnosno, eto, nedavno. I ja sam ovde pripremila 3 slagalice koje smo kupili u poslednjih par meseci, koje Viktor obožava da slaže. Ova slagalica, sa njom smo počeli, ona ima 60 delova i ona je za uzrast 4+. Motiv su neki dinosaurusi i ovde konkretno mogu da vam pokažem, ovoliki su delovi. Viktor može da složi veći deo, dobar deo ove slagalice sam, ali uglavnom slažemo zajedno jer je tako zanimljivije. Tako da ove Ravensburger slagalice su zaista, zaista kvalitetne. Zatim imamo
ove, samo da vidim kako se one zovu. Da, ovo su Dodo slagalice i one su vrlo ovako zgodne i za nošenje, zato što imaju, kao torbica su bukvalno upakovani. Ovo smo kupili pre par dana i ova slagalica je za uzrast 5+ i ima 100 delova. Ovdje neki, kao što vidite, motiv svemir. Uglavnom, mi imamo već jednu ovakvu za, ja mislim, 3+. Ona ima možda 50 delova i baš su velike slagalice, tako da su te, na primjer, dobre kao početna ideja. Ali evo, na primjer, ova je super, znači Viktor ima, sad će napuniti 4 godine, ova slagalica je 5+, i mi smo je sasvim solidno zajedno slagali. I najnovija slagalica koju smo Viktoru pripremili za novu godinu je također ovaj Ravensburger, ali smo sada uzeli malo izazovniju varijantu, to je 6+, i ova slagalica također ima 100 delova. Samo da vidim, da, 100 delova, i ovdje je motiv saobraćaj i prevozna sredstva, kao što možete vidjeti sa slike. Uglavnom, ovo će biti jedan od Viktorovih poklona, ali sam prosto željela da vam pokažem i ove ostale slagalice koje zaista svakako preporučujem ukoliko mislite da vaša deca sada su stasala za slaganje slagalica. Sljedeći poklon za Viktora, koji je baš već više puta izrazio želju da bi volio da sigramo doktora, jer se oni u vrtiću toga često igraju, tako da sam ja naručila ovaj Pino drveni set. Ovaj drveni doktorski set, on je predviđen za uzrast 3+, i evo ovdje možete vidjeti šta tu sve ima. Kao što vidite, trebalo bi da ima stetoskop, razne kao neke bočice, zatim ove traka za glavu i ovaj kovčežić koji je vrlo onako lijep metalni kovčežić, ima i ovu drvenu dršku, mislim da je onako baš zgodan. Tako da, možda jeste kutija mala, ali mislim da je jako lepo zato što su ove igračkice od drveta. Tako, sljedeći poklončić je plastelin. Viktor obožava plastelin, tako da sam pronašla konkretno u DM-u ovo pakovanje, ovaj Play-Doh koji ima nekoliko kutica unutra i ima razne ove oblike. Mislim da su ovdje dinosaurus, krokodil, slon, tako nešto. Uglavnom, ovo će mu biti prosto dodatak da se, eto, taj dan, na primjer, na novu godinu ili tri dana da se malo zanima plastelinom, jer zaista voli. Tako da ovo će mu biti ubačeno, verovatno, u čarapicu. Jer kod nas imamo prosto običaj da neki poklon idu ispod jelke, a neki manji u čarapicu. Tako da mislim da će ovaj poklon biti definitivno u čarapici. Zatim, pošto Viktor mnogo voli patrolne šape, to mu je trenutno omiljeni crtani, omiljeni likovi iz patrolnih šapa, ja sam u DM-u pronašla komplet šal, kapa i rukavice sa motivom patrolnih šapa, i prilično onako mekan i prilično deluje toplo. Tu su, kao što vidite, i rukavice na kojima piše Paw Patrol, i na šalu također isto ova slika kao i na kapici. I iskreno, deluje mi prilično kvalitetno ovaj šal, a ono što mi se najviše sviđa zapravo što je mekan. Boje su onako vedre, dečije, i mislim da će se Viktor baš obradovati ovom poklonu. To je i praktično, a i eto, ako deca vaša vole neke likove, neke junake iz crtaća ili iz knjiga, mislim da je sasvim dobar poklon da im kupite nešto u tom motivu. Da li će to biti možda Elsina haljina, ili možda neka traka za glavu, kruna i čarobni štapić ili tako nešto. Ili ako su dečaci u pitanju, onda možda odelo policajca ili vatrogasca, to bi Viktor sigurno voleo. Ali evo, za sada ove patrolne šape mislim da su idealan poklon. Zatim, ovo je poklon koji sam ja pripremila za sina moje prijateljice koji sada puni 4 godine. Ovo je jedan onako viljuškar koji mi imamo vrlo sličan, zapravo skoro pa isti, i Viktor ga obožava da se igra sa njim. A ono što je dobro je što ima ovdje... Da.
ima ove dugmiće i ispušta zvuke, takođe ima i neko svetlo i mislim da se ovo takođe podiže ove kutije u stvari u viljuškaru, vidite kao što je pokazano ovde, idu gore i dole. Uglavnom, neki ovakav poklon, da li će to biti kamion, đubretarac, bager ili nešto ovog tipa, je idealno za dečake svih uzrasta, ali posebno još ako ispušta neke zvuke ili ako ima neko svetlo, onda je to definitivno prava stvar, barem bi se to Viktoru svidjelo. Tako da, ovo isto jedna, onako čini mi se, fina ideja za poklon za dečaka. I poslednji poklon koji sam pripremila za, kažem, taj uzrast je ova jedna magična vodena bojanka. Tema su dinosaurusi i evo vidite kako to izgleda, to je bukvalno kao jedna knjiga. Uzrast je 3+. Ovde u ovom pakovanju dolazi i četkica i potrebna vam je samo voda. Znači, ne trebaju vam bojice, potrebna vam je samo voda u koju ćete da umočite četkicu, odnosno dete će da umoči četkicu i onda će da nanosi četkicom vodu na crteže i tada će da se javlja, odnosno da se stvara boja na tim crtežima. Mislim da je ovo super zato što stvara, da kažemo, magiju i mislim da je jako dobro za kreativnu decu ili za decu kod koje biste volili da probudite malo neku kreativnost. Uglavnom, to je, znači, ta magična vodena bojanka. Ja sam sasvim sigurna da ovo može da bude poklon i za devojčicu i za dečaka, bez obzira što su dinosaurusi u pitanju, a u principu može da se verovatno nađe i neka druga tema. Ovde je izdavač Mala Laguna i eto, nadam se da će se ovo dopasti sinu te moje drugarice, meni zaista ovo delo je baš zanimljivo. I sada ću vam pokazati par ideja za poklon za mlađe uzraste. Ono što smo mi kupili Viktoru kada je napunio godinu dana, eto baš za novu godinu, bile su ove Clementoni kocke. Mi smo Viktoru kupili ove kocke u jednoj velikoj plastičnoj kornjači i verujte mi, on se i dan dana sa tim vrlo često igra. Tako da sam ja sinu iste te moje prijateljice, koji sada puni godinu dana, kupila ovo pakovanje Clementoni kockica. Tu ima 12 ovakvih kockica. Ukoliko vas zanima da vidite baš kako izgledaju, ja ću vam linkovati jedan od mojih prethodnih videa u kojima sam baš pokazivala te kockice, jer su one nama bile baš super. One su u principu za uzrast od 3 do 36, evo to piše ovde. 3 do 36 i zaista tako jeste. Znači, Viktor se sa njima čak i dan danas ponekad igra i zaista ih voli. Uglavnom, ovde možete pronaći pakovanja sa više kocki ili sa manje. Možete naći, kao što smo mi našli, tu kornjaču, pa sad na nju da se ove kocke nadograđuju. Uglavnom, ovo je baš fenomenalan poklon, pogotovo zato što on omogućava i taj motorno-senzorni razvoj kod dece. Tako da, ovo je vrlo jedna bezbedna, a jako kvalitetna igračka. Još jedna ideja za poklon za manju decu, znači ne baš malu kao što je Mila, ali na primjer tako oko 6+ meseci, su ove knjige otkrivalice. Ja sam konkretno sada izabrala ovu Vulkančićevu životinje i mnogo mi se zapravo svidjelo što su ilustracije ovako lepih, jarkih boja i poenta. Eto, prosto je da ovde deca mogu da okreću, vidite ovako da, samo da vidimo još nešto. Da, takođe, na kraju ovde postoji ovaj prozorčić, ja sad neću da otvaram da ne bih pokvarila detetu knjigu, ali vidite, postoje prozorčići koji se otvaraju i onda tu verovatno se nešto zanimljivo i otkriva. Ovde isto, znači, možete da detlića ovako da kljuca drvo i tako, znači prosto vrlo zanimljive knjige. Mi smo imali, izdavač je bio Data Status i tema je bila gradilište i Viktor obožava tu knjigu i dan danas voli da je prelista i da onako malo pričamo o prevoznice, odnosno o mašinama sa gradilišta, ali evo, ova je univerzalna, čini mi se i za dečaka i za devojčicu, tako da eto, to što sam pripremila
za te male ptice. I poslednje što ću vam pokazati od igračkica je nešto što sam pripremila za Milu. Ona je jako mala i ona će za novu godinu imati samo 4 meseca. U principu tek će da počne da otkriva igračke, ali ono što sam pripremila za nju je upravo nešto što je totalno primereno, da kažemo, tom bebećem uzrastu. Prva stvar je ova lepa ovako mala, ja mislim da je ovo neka krava, da. I ovo je igračkica koja može ovako lepo da se ovde drži ili može da se glođe i ima razne ove delove koji su vrlo onako zanimljivi za bebu da istražuje, da pipka, onda ovde ima ovo što šuška, evo vidite tako. I trebalo bi da ima i neki zvuk, aha. Da, kada se protrese, da, kao zvečka se čuje. Vrlo je zgodna zato što može da se zakači i na kolica ili na krevetić ili gde god, ali eto, meni se baš dopala zato što je ovako sva šarena i to će biti prosto prva Milina igračka koja je stvarno njena, jer do sada maltene se živo je nasledila od Viktora. I ima dosta igračaka koje će naslediti od Viktora, pa prosto nemamo neku potrebu da sad njoj kupujemo neke nove igračke, ali htjela sam da ona ima nešto i svoje. I ono što smo kupili Mili, ja sam to još naručila pre nego što se ona rodila, je Sophie žirafa. To je igračka koju ste sigurno čuli, igračka koju hvale bukvalno svuda u svetu, koja je neka revolucionarna glodalica. Sophie žirafa je jednostavno namenjena bebama od 0+, ali eto, ja mislim da je negde tako 3-4 meseca kada beba zaista može da uhvati igračku, pravi momenat da se uvede ovakva igračka i kada može da je glođe i da se igra sa njom. Ovde, kao što možete vidjeti, ima i jedna vrećica koja je u kojoj možete da stavite Sophie kada je stavljate u ranac ili kada idete negde napolje. Uglavnom, ovo je nešto što ja sam sigurna da će, ako je verovati tuđim iskustvima, Mili zaista biti korisno i zanimljivo. A ono što se meni sviđa kod Sophie je što je napravljena od prirodne gume i što je prilično bezbedna, bez ikakvih plastičnih delova i toksina, što je jako bitno. A ono što definitivno ću vam u nekom momentu javiti je kako nam se pokazala Sophie. Tako da, eto, to su znači te dve neke stvarčice koje sam, pravo da vam kažem, čisto simbolično uzela za Milu. Vidjet ćete u nastavku knjige koje su sa Book Depozitorija, ima jedna baš i za Milu i tema je Božić i Nova godina, a ona je onako senzorna za opipavanje, tako da eto, to su te neke bukvalno stvari koje mislim da će biti vrlo praktične, a opet nismo naravno mogli da izostavimo ni bebu iz novogodišnjih poklona. Tako da eto, to su prilike, znači neki predlozi što se igračaka tiče i eto, hvala vam što ste gledali ovaj video, ja se nadam da će vam možda ove neke ideje biti od pomoći kada vi budete birali poklone za svoje mališane. A u nastavku ćete vidjeti i koje smo knjige naručili sa Book Depozitorija i za Viktora i za Milu. Ja vam se jednom zahvaljujem i pišite mi u komentarima šta vam se dopalo od ovih predloga i šta vi poklanjate vašoj deci za novu godinu. A mi se vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav! Evo, kao što sam vam i obećala na početku ovog videa, stigle su mi ove posteljine koje smo naručili za Viktora, tako da sam odlučila da vam ih pokažem. Knjige, nažalost, nisu još uvek stigle sa Book Depozitorija. Nadam se da će stići do nove godine, ali opet nisam sasvim sigurna i želim da ovaj video što pre objavim, tako da ću vam posle pokazati jednostavno njihovom sajtu šta sam naručila. Ovo je prva posteljina. I ova posteljina je sa temom Svemir. Ovako ona izgleda kada se namesti, kada se raširi. Znači, tu su rakete, planete, zvezde i mislim da će se Viktoru baš svidjeti. Evo, ovdje ima i malo, da kažemo, veća slika i baš deluje super. I druga posteljina su patrolne šape. Mislim da će se za ovu tek oduševiti. Evo, ovako ona izgleda, ima kao dva lica, sa ove strane su patrolne šape, a sa druge strane su dinosaurusi.
da vidimo da li se, da, ovdje se možda malo bolje vidi. Evo, sa druge strane su dinosaurusi, tako da mislim da će Viki baš da se oduševi. Sad vidjet ćemo da li ćemo još moći da ga posle toga nagovorimo da proba da spava sam bez nas. E sad, osim ovoga, mi smo još nešto dodali Viktoru, što isto možda bude kao zanimljiva ideja generalno za novogodišnje praznike kao poklon. Kupili smo mu dva duksa koja su sa novogodišnjim motivom. Oba sam kupila u Waikikiju i ovaj duks je svetlo sivi i na njemu piše How about snow? I vidite, tu ima i neki snež koji onako vrlo su šarena ova slova. Tu imaju i kao neke pahuljice. A drugi duks je isto ovakve boje sa patrolnim šapama. Isto je tako neki kao novogodišnji božićni motiv. Oni svi nose one Deda Mrazovske kapice. Tako da, eto, to je isto super ideja da se kupi ili malom ili velikom detetu ovako ili neki duks ili džemper ili pidžamica. Isto tako jedan bodić je dobila i Mila. Isto da bude u novogodišnjem maniru. Ovaj je neki cute penguin. Tako da, ovo je zapravo prilično onako unisex ovaj bodić. Možda bude za dečaka i za devojčicu, tako da eto, to je ono još što sam dodala na njihove poklončiće. Da, Viktoru sam duks uparila i sa jednom običnom sivom trenerkom, čisto eto da obnovimo malo garderobicu. I da, i Mili i Viktoru sam uzela pakovanje ovih novogodišnjih čarapica. Njene su neke kao malo termo, imaju tri u pakovanju, a njegove su obične i evo imaju ove pingvini, zatim jelkice, sneško i ove su kao one elfovske, obične zelene. E sad, što se knjiga tiče, stigla mi je samo jedna, a to je Pipi duga čarapa. E sad, ja sam se malo prevarila, ja sam mislila da je ovo slikovnica, međutim nije, ovo je ono zaista knjiga, tako da nisam sigurna, mislim, naravno poklonit ću njemu ovu knjigu, ali nisam sigurna koliko će mu biti sada zanimljiva, eventualno možda da mu ja čitam priče o Pipi dugoj čarapi, pošto zaista par puta sam mu ispričala ja lično pričao Pipi i mnogo su mu se dopale, tako da moguće da će mu biti okej i da ovako čitamo. Uglavnom, eto, ovo je definitivno za malo stariju decu, ali nema veze. Čak i ako mu sad ne bude zanimljivo, bit će im zanimljivo kada budu malo porasli. A sada na njihov sajt vam pokažem ostale slikovnice koje sam naručila. Evo nas na Book Depository sajtu i ovo su knjige koje sam naručila. Kao što sam rekla, osim Pipi duge čarape koje je ovdje, ništa mi nije stiglo. Evo ovako. Imamo ovu knjigu. Imamo ovu knjigu o svemiru. Ona se zove Look Inside Space i to je ona knjiga koja je kao otvaralica. Mi imamo istu takvu, odnosno iz iste edicije, koja se zove Look Inside Things That Go i radi se o prevoznim sredstvima. Tu su brodovi, avioni, kamioni, vozovi, formule, sve živo od prevoznih sredstava i o svakome ima. Ja sam vam inače pokazivala to u prethodnom videu gdje pominjem naše omiljene knjige, pa stavit ću link dole, možete pogledati. Uglavnom, ova knjiga bi trebala isto da je na taj fazon, znači da se govori o planetama, o svemirskim telima, o galaksijama, zvezdama i slično, i mislim da će se Viktor baš obradovati kada stigne, ako stigne. I kao što vidite, to je njena cena. Zatim za Milu je jedna od ovih, ovo je knjiga Touchy Feely Christmas Book, to je ona knjiga koja ima teksture koje može beba da dodiruje i da se na taj način upoznaje sa različitim teksturama, a ova knjiga je baš sa božićnom, odnosno novogodišnjom tematikom i eto, to je Milina, da kažemo, prva baš njena knjiga. I što sam još naručila? Da, naručila sam dve Pepa prase slikovnice za Viktora, pošto Viktor i dalje mnogo voli Pepu i prošle godine
za baš novu godinu smo mu naručili jednu slikovnicu sa stikerima, isto Pepa Prase, koja ima dve priče u sebi, i on je i dan danas čita, i čitao je tokom cele godine, ali kako se sad približava nova godina, onda je čitao još više. Tako da ove godine sam mu poručila još dve, kao što vidite, Peppa's Christmas Jumper Day i Merry Christmas Peppa. Mislim da će mu se obe sigurno svidjeti. Ja se iskreno nadam da će doći do nove godine ili barem do Božića. Baš bih voljela da dobije i to u svom paketiću, ali eto, ako ne dođe, šta da radimo, malo je sada pošta verovatno u gužvi i te pošiljke, pitanje kada će stići. Uglavnom, eto, to sam još samo htela da vam dodam u ovaj video. Da vi... Toliko od mene i nadam se da vam se dopao ovaj video i da ste možda pokupili neke zanimljive ideje za dečje poklone. Pozdrav!